Skrenčeš. Ljudi, sad ćemo kameru obići. Šta je? Ljudi. Ja. Ovdje je Amir i ovdje malo da se sadi. Začuva je stvar da preživi pad od ozgo. Znači, prva stvar je staklena čaša. Staklena čaša? Znači, moramo zaštiti u svoju stvar. Znači, ovdje je uče da stavi u ovo staklenu čašu. Uš po tomu. Da se uvijek da pukne. Ajde da vidimo da li će da pukne. Ne da pukne. Neće da to to. Da vidite što, ajde. 3, 2, 1! Ovo je ako idemo da vidiš. Dodajamo vas, ajde, idemo da je provedemo. Evo ti snimim sad, pa sve ja se Ajde, ispravno. Udario ti sam se, moram papir. Udario papir. Ne ga štitio. Znači, uključio da je tvoja čaša preživo. Nema ništa Možemo se nadat moju. Sad čekaj da ne bi slučajno pala na ovu čašu moju. Uzeti kontra odmah. Ja, sad. Ne možeš spast na nju pa... Klasična zdjela. Zdjela klasična. Moje krvno video. Moje će puknuti. 3, aj ti broj. 3, 4, bacaj. Razbiva se. Preživo je. Preživo je čaša, ova zdjela se razbiva, vidi napola. Napola, ali preživo je. Idemo piti. Idemo da vidimo da li je preživo. Vidi, možda se načeo. Možda je pukla, ali ne vidi se. Preživo je. Kvalitetna čaša. To je šta je ovo bilo? Pukla napola. Idemo sada bacamo vodeni sad ponim ovo, to. Sad ponim isto tamo da ne bi smetalo. Ajde ti čašu. Tu ponimo. Znači, dvije čaše da se prežive. Znači, to je bilo svima nula. Evo da vidimo vodeni balon. A vodeni balon tuče se. Što ga ne baci onako bez najlonke? Ajde ću ja, neću. Zašto? Kako se vidi prvo izvadi ga najlonke, vidimo. Da je to balon. Nije. Vidite da je balon. Pun vode. Nemoj stiku da pukne. Ovo će se raspiti. Ajde, sad. 3, 4, sad. Puče. Ne, pa potrebno ovo sad. Nešto evo sad, ovo. Da vidimo ovaj mali. Da, preživio. No i znaš, napravo malo manji. Manji malo. Pa ću napravo manji. Evo se kako će on. Može on neći puk, zato se manji. Pa, nišćemo, ajde. 3, 2, 1! Gdje je puk? Nije puku! Uspio sam. Kako? Vika je pobjedio samo zbog tog! Ljudi, snimaš. Vika je pobjedio ladno. To snimaš? Vika me je pobjedio! Vidiš. Kako se rasu ovaj. Pa može rasu. Daj ga sad ti gore. Sam baci ozgo. Bez najlonke. Bez najlonke. Bez najlonke. Pa ono kad kuca srce, znaš.
Ajde, ja ću čekat ovdje. Ajde. Nije puko. A probaj skoči na njega pa ću pukut ovako. Ja ne smijem. To ne smiješ. To smijem ja. Ajde, baci vodrmo. Smijem ja. Neće. Sad pazi se tu, može biti zmija. Ovako. Neće da pukne. Neće da pukne. Koliko ćemo da pukne? Čekaj, vam, ajde idemo vam. Odrmo. Odzi. Odzi tu. Puče, to je to. Ajde ga puko, vidi rastu. Izašla voda. Koliko snimamo? 6 minuta. To je to. Pozdrav od... Omira. I od... Ajde, vidimo se, čao! Ja smo se raspuštili. Vidimo se, mi idemo se kući, a vi gledate novi video. Vidimo se, čao!